Afrička kuga svinja registrovana je krajem januara u predgrađu Dimitrovgrada i selu Orlja na teritoriji Pirota. Epidemija je suzbijena, ali su ova mesta i sela u blizini žarišta i dalje pod pojačanim nadzorom. Ekipe veterinarske klinike Pirot prema naredbi Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede imale su obavezu da tokom marta obiđu sva gazdinstva na kojima se gaje svinje i da u određenim mestima uzmu uzorke briseva za analizu. Mi smo juče završili tu akciju i uzeli smo 582 brisa i obišli smo 542 dvorišta. Većina rezultata koje smo dobili do sad su negativni. Juče smo poslali poslednje uzorke briseva iz ušnih vena što smo uzimali i nadam se da će i ti rezultati biti negativni. Time smo pratili zdravstveno stanje i na svu sreću nismo naišli na svinje koje bi pokazivali sumnju na afričku kugu svinje. Ukoliko ne bude pozitivnih nalaza, to će biti i prvi korak da se meštanima sela na kružnom putu na teritoriji Pirota ponovo dozvoli da čuvaju svinje. Regionalni centar za suzbijanje afričke kuge svinja razmotriće aktuelnu situaciju, sačiniće izveštaj i uputiće predlog Nacionalnom kriznom centru za ukidanje starih rešenja iz 2020. godine. Celova procedura po završnom planu nadzora, znači sprovešće se već počevši od sutra i u toku sledeće sedmice i mi ćemo iz regionalnog kriznog centra dostaviti Nacionalnom kriznom centru predlog. Čim Nacionalni krizni centar u Beogradu bude saglasan sa našim izveštajem odlukom i kaže gase se rešenja, od tog trenutka ta područja će biti vraćaju se u normalno funkcionisanje. Naseljavaće se svinje, postojaće mogućnost kretanja svinja, znači sve uz, da kažem, neke redovne mere koje se sprovode kad nije vanredno stanje. U razgovoru sa meštanima tih sela vidi se da jedva čekaju da se skine to rešenje i da počnu da čuvaju svinje i onda. Ukoliko budu ispunjeni svi uslovi, zabrana čuvanja svinja u selima na kružnom putu biće ukinuta sredinom narednog meseca, dok će se u selima na teritoriji Dimitrovgrada i Pirota, koja su poslednjim rešenjem proglašena zaraženim i ugroženim područjima, i dalje primenjivati posebne mere. Zabrana kretanja, zabrana naseljavanja svinja, znači nemamo kretanje svinja van gazdinstva, dolazak na gazdinstvo, znači svako čuva svoje svinje, možda i za kolje za sopstvene potrebe, pre toga obaveštava veterinara koji dolazi da uzme bris od tih svinja. Nakon ispitivanja koje traje 24 časa, ako bude negativna ta svinja na afričku kugu svinja, možete zakrpati za sopstvene potrebe. U drugom slučaju, ukoliko žele da prodaju na klanici, određena je najbliža klanica, u saradnji s veterinarskom inspekcijom, veterinarskom stanicom, institutom i tom klanicom, dakle zatvara se taj krug da se te svinje mogu zakrpati na klanici. Afrička kuga svinja je veoma zarazna bolest, izaziva velike ekonomske posledice. Virus je bezopasan za ljude, ali oni mogu da doprinesu njegovom širenju. Bolest se teško suzbija jer nije moguća kontrola kretanja divljih svinja i ne postoji vakcina.